Triumf Indian. Triumf Indian, da. Britansko-američka kombinacija. Do mile volje. Jeste. Odlični su, ne znam ko je bolji. Stvarno? Da, Triumf, da li Indian. A? Pa, pazi, ja gledao sam i ja Tigera 900, onda 800, kad smo gledali, ni on nije bio loš, uopšte, čak što Aj više. ti razgledaj malo, da popričam malo sa Davidom i da ti proveriš šta bi uzeo Triumfa, šta od Indijana. Od Indijana, ajde vidim. Evo nas kod Triumfa i Indijana, šta smo mi rekli, britansko-američka kombinacija. Tako je. Dobitna kombinacija. Aj sad za početak, evo kaži nam šta je to novo od Triumfa, a šta je novo od Indijana? Pa što se tiče Triumfa, definitivno bih izdvojio dva modela. Novi Trident 800 koji je predstavljen krajem godine u Milanu, koji imamo i mi ovde u dve boje, i osim toga Tiger Sport 800 Tour Edition, koji je praktično Tiger Sport 800 koji je izašao prošle godine, samo sa puno dodataka u standardnoj opremi, što ga čini, ajde da kažem, spremnim za putovanje. A od Indijana? Uvampirilo se nešto staro, novo? Od Indijana, da, definitivno pojavio se posle nekoliko godina ponovo Scout 60, koji je, znači, manje kubikaža, 1000 kubika, pristupačnija cena, a izgled veoma sličan standardnom Scoutu. I to je definitivno ono što mu može pomoći da neki ljudi lakše dođu do njega. Dobro, sad idemo malo teža pitanja. Koja je najčešća zabluda za Triumf, a koja je najčešća zabluda za Indian? Pa najčešća zabluda za Indian je da je on povezan sa Harlijem ili da je neka ćerka firma Harlija, a u stvari su, kao što znamo, ljuti konkurenti već 120 plus godina. A što se tiče Triumfa, verovatno to da se proizvodi u Kini i da ga radi neka od fabrika koja radi za druge brendove. A u stvari proizvodi se na Tajlandu u Triumfovoj fabrici. A koji je model podcenjen od Indijana i od Triumfa? Pa kod Triumfa je to lako pitanje i lako odgovor. Definitivno bih rekao da je to Tiger 1200 koji se takmiči sa BMW-ovim GS-om i Multistradom od Ducatija, i mislim da je to motor koji nije dobio dovoljno pažnje i prostora, da, a iz mog nekog iskustva fenomenalan motor što se tiče vožnje i performansi i svega. A Indian? Kod Indijana je to teže pitanje. Najprodavanija je Scout familija, jer su oni malo manji, pristupačniji i lakši za vožnju. Ali ja bih rekao, recimo, da je meni Chief neka zlatna sredina, jer ja više volim tu klasiku, znači vazdušno hlađeni agregat. Nije prevelik, u smislu može se vozi po gradu, a dovoljno udoban i za putovanja. Tako da meni je Chief favorit i mislim da on možda, jer ljudi se obično odlučuju ili na ove velike ili na Scouta kao manje pristupačnije iza grada, a Chief tu negde u sredini je možda izgubio deo publike. Izbjegavanje zlatne sredine. Može biti. Dobro. Reci mi, koje je najgluplje pitanje koje si dobio kad je neko došao da kupi motor? Najglupo pitanje, to je teško, iskreno da budem, pošto ih ima baš puno, pa ne mogu, jedno, dva, tri, ne mogu ni da se odlučim, da. Koliko može da razvije? Koliko može da razvije ili koliko troši. Ne znam, meni je čudno da ja nekako polazim od toga da ljudi koji kupuju motor ne kupuju ga samo iz potrebe, nego više nekim srcem i iz ljubavi. A onda mi se tu ne uklapaju ta pitanja o potrošnji, o ceni održavanja. Mislim, ok, ne kažem da to nije bitno i da nije stavka, ali meni to nije najvažnije, pa mi je onda možda s tim i čudno kad se ljudi mnogo više interesuju oko tih nekih stvari nego oko... Znači, bitnije koliko troši nego kako koči. Tako je, ali meni je nekako najvažnija neka emocija, da li
Da li je motor, budi nešto u tebi kad sedneš na njega i razmišljaš o vožnji. I ono gde ljudi greše je što razmišljaju o tome da li mi nešto odgovara u odnosu na njihovu visinu. Svi smo mi drugačiji i da smo iste visine, nismo isto građeni i imamo različite stilove, nekom odgovara ovo, nekom ono. Tako da bez da sedneš na motor, realno ne možeš znati da li je to za tebe ili nije. Tako da ja svima savjetujem, dođite u salon, sednete na motor i sami ćete shvatiti da li vam odgovara i da li vam budi neku emociju ili ne. A da li je na popustu 300 evra ili ne, po meni ne bi trebalo da je odlučujuće. Ovi brendovi imaju tehnologiju ili dušu? Ja bih rekao definitivno dušu na prvom mestu, ali nisu zapostavili ni tehnologiju, pa čak ni Indian koji je američki brend i ne bi trebalo toliko da možda vodi računa o tome, ali mislim da imaju neka napredna rešenja i da se trude da drže korak. Jasno. Koji bi motor posjedovao, a da ne stavljamo, ili bi voleo da posjeduješ ili posjeduješ, a da nije Triumf ni Indian? Pa to je još jedno teško pitanje. Zamena za Indian nema baš ni puno izbora, tako da to bi definitivno... Ima jedan koji ljudi mešaju sa njim, jel? Tako je. To je taj famozni Harley o kom smo već pričali, tako da tu je lako odgovor. Što se tiče Triumfa, nisam iskren da budem puno razmišljao o tome, tako da bi to baš bilo teško, verovatno zato što sam subjektivan i stvarno volim brendove koje zastupamo. S obzirom da volim i vožnju van asfalta, možda bi to bio neki KTM ili nešto slično u tom fazonu, ali u svakom slučaju rekao bih srednja kubikaža, znači svakako ne bih išao na 1200-300, već nešto više kao 800-900 tu. Jasno. Ništa, hvala ti mnogo i kaži mi, ko danas kupuje motore? Danas motore kupuju najrazličitiji mogući ljudi i ono što je meni u stvari drago, što sam primetio, nadam se tako i kod drugih brendova, da ima sve više ženskih kupaca motora i to mi je nekako uvek drago zato što vidim da u inostranstvu gde god da odemo ima mnogo više žena vozača, dok je kod nas to nekako bilo kao wow kad vidiš žensku na motoru, a čini mi se da u zadnjih godinu dana se to drastično menja i to me iskreno baš raduje. Raduje i mene, moram priznati. Ili imamo nešto što se šuška kod Indijana i Triumfa u budućnosti, nešto spektakularno novo ili se ne kuva ili se ne zna ili se ne sme reći? Kod Triumfa se kuva svašta nešto, iskreno budem dosta stvari je već izašlo u prethodnih pola godine, ali oni su veoma striktni po pitanju toga, tako da nažalost o tome ne možemo baš mnogo pričati. Reifenschluss, dobro. Da, kod Indijana, ne znam da ste ispratili, izašao je nedavno Chief Vintage, koji ima i poseban model za 125 godina postojanja, koji je meni stvarno fenomenalan, izgleda najsličnije moguće Chiefu od pre skoro 100 godina, a realno je modern motor u pitanju i izazvao je stvarno ogromno interesovanje, ne naravno kod nas, u svetu, i meni je fenomenalan, mene je oduševio, tako da to je nešto što mi se onako baš dopalo u zadnje vreme. Hvala ti mnogo. Hvala vama. Kume, ne, mi idemo zajedno nazad. Si odlučio šta bi uzeo Triumfa i od Indijana? Ajde da te vidim. Šta bi bilo? Ajde dok smo ovako stojimo ovde svi, slobodno. Ne, ovaj mali mi je dobar, šta si rekao? Okej, dobro. To je za unučiće kad budeš dobio Za unučiće, da. jednog dana. Meni je od uvek Scrambler bio najinteresantniji. 1200. 1200. Da. Viš, ja sam pre za Bonneville-a. Nije ni Bonneville loš, mislim, i on je super, ali mi je Scrambler uvek bio ono, kad ga vidim, kajem... Jel' tako, a? Ne znam zašto, ali tako. Od Indijana ja bi uzeo tog Chiefa koji podsjeća na stari. Nisam to vidio. Da, evo, sad ćemo da vidimo zajedno. Ajde. Lepi, vidimo se još jednom. Pozdrav, hvala ti mnogo. Hvala vama.